Vežba je bila predviđena tako što smo u prvom danu imali prezentaciju ja okruga, lokalne samouprave svoj deo. U drugom danu smo imali dve situacije kada je konkretno u određenim uslovima na teritoriji okruga došlo do niske temperature, do velikih snežnih nanosa, kako bi se ponašali u toj situaciji, kako koordinišemo sa Republičkim okružnim štabom, a kako međusobna koordinacija između opštinskih i gradskih štaba i naravno okružnog štaba. Bili smo svi uvezani u sistem, tako da smo mogli da simuliramo tu vežbu kao da se stvarno dešavalo sa u svakoj, pošto su bile dve simulacije, svaka lokalna samouprava imala je po 7 naknadnih situacija, tako da smo imali 56 situacija u jednom danu.